Možete li pitati miroljuba, može li se seboreja izlečiti ili samo držati pod kontrolom? Koje namirnice bih trebao konzumirati, a koje izbjegavati ako imam seboreju vlasišta? Pozdrav. Može potpuno da se izleči seboreja, potrebno je iznutra čišćenje iz polja, znači piješ dosta vode, izbaciš rafinisane proizvode, kafu, alkohol i tako dalje, meso, znači jedeš biljnu hranu, što više svežu i sirovu, strateška namirnica integralne žitarice, i potrebno je da kosu pereš vodom ili sa ceđi. Znači, ceđ se pravi od drvenog pepela, govorio sam o tome više puta, imaš recept na internetu, ima i da se kupi na internetu, možeš sam da napraviš. I ono što isto možeš, to je da utrljavaš isceđen beli luk, razmutiš ga s malo vode, pa sa tim, zato što je prirodni antibiotik. Ono što je takođe dobro, to je tinktura od ehinacee, od korene ehinacee. To je jedna biljka koja je, pored belog luka, najjači imunostimulator. I možeš da uzmeš tu ehinaceu, možeš da napraviš tu tinkturu imuno plus ehinacea. Imaš u knjizi doktora Šulca lečenje neizlečivih bolesti, možeš i sam da je napraviš, možeš i da je kupiš preko sajta ipmaproizvodi.com i onda to staviš na glavu, nakapaš i sa tim, sa tom ispravljaš. Ali moraš kosu da pereš svaki put kad se ozmeš, prijatelji. Nemoš kosu da pereš jednom u tri dana. Znači, svaki put kad se ozmeš, znači, bar jednom dnevno pereš kosu samo sa vodom ili sa ceđi. Voda i ceđ, ovo ukapavaš i to nestaje za 7 do 10 dana. Problem se rešava. A nije ni skupo? Pa, mislim, jeftino. Zato što oni bacaju pare. Ma oni bacaju pare na neke šampone, a to ne pomaže. Uzmeš drveni pepeo od drveta i... Znači, samo prirodno. Prirodno, da to.